Nevena Ignjatović je naša najbolja skijašica. Nedavno je na univerzijadi u Trentinu osvojila zlatnu medalju u alpskom skijanju. To je ta. Ovog vikenda je učestvovala na svetskom kupu u austrijskom gradu Lijencu i gošća jutarnjeg programa ovoga jutra. Nevena, dobro jutro. Dobro jutro. Hvala što si došla kod nas, posebno s obzirom na to da si sinoć stigla. Hvala vama što ste me pozvali. Kako je bilo u Austriji? Pa bilo je dobro, bilo je malo lošije vreme, tako da nismo baš imali najbolje uslove, ali ja sam korektno odskijala taj gornji deo, do drugog prolaza sam, pošto imamo te prolaze, prolazna merenja na stazi, imala sam već prolaz u 30, ali na kraju se nisam kvalifikovala drugu vožnju, ta posljednja sekcija odlučila da mi je falilo nekih 70 stotinki da uđem u finale. A ti vreme zasmetalo? Pa nije samo vreme, ja sam inače u okrugu tog broja, imala sam startni broj 54 i cilj mi je uvek da uđem u top 30, to je inače druga vožnja. Nije mi zasmetalo, baš sam onako korektno skijala, iako su malo bile rupe i nije bila idealna staza, dobro sam prošla te prvi deo i na delu gde je bilo najbolje sam nekako, napravila sam jednu grešku i tu sam se malo stegla, tako da, ali nadam se već sledećom prilikom 5. januara imam sledeću trku, pa se nadam da ću tu probiti tu granicu da uđem u drugu vožnju. Da, što bi bilo stvarno sjajno. Evo, sada smo već došli skoro do samih zimskih olimpijskih igara u Sočiju, 6 nedelja, ako se ne varam. Tako nešto, da, otprilike. Ti ćeš biti jedna od učesnika. Jeste, ja ću voziti slalom i vele slalom. Mislim, imam još puno trka do tada, ali jedva čekam i trudit ću se da tada napravim najbolji rezultat, naravno. Da, to će biti najveće takmičenje za tebe. Pa svakako, ove olimpijske igre su kruna svake karijere i ove sezone definitivno. Tako da se nadam da, iako imam dosta jake trke i važne trke pre toga, nadam se da ću, eto, pre olimpijske igre uspeti da osvojim neki svetski kup bod, to je taj ulazak u 30 o kome govorim, što će verovatno biti dobro za mene da nastavim dalje u tom tempu i da budem što bolje na olimpijskim igrama. Sada je tvoja sezona. Kako izgledaju tvoji dani? Kako izgledaju pripreme sada u zimskom periodu? Pa ja sam u Sloveniji, baza mi je u Sloveniji, treneri su mi iz Slovenije, živim u Škofja Loki, manje više sam nonstop tamo. Sad sam se neočekivano vratila za novu godinu, s obzirom da se do olimpijskih igara verovatno neću više vraćati, pa mi onako trener rekao, ako želiš da se vratiš malo da budeš za novu godinu sa svojom porodicom. Inače, sam tamo, živim sa još jednom drugom porodicom s kojom sam već 5 godina, onako baš mi je super. Oni su inače skijaši, ćerka im je skijala, tako da sve razumeju to. Postajem generalno dosta rano, treniramo u Sloveniji ili u Austriji, zavisi kakvi su uslovi. Sve je blizu dosta, oko nekih sati i po vremena vožnje je taj koroški deo Austrije za koji mi inače imamo ski kartu i onda koristimo te delove za skijanje. I puno skijanja, malo manje kondicije u ovom periodu s obzirom da je sve onako više fokus na skijanje. I to je uglavnom to, puno se vozim, sad za posljednjih, ne znam, 7 dana sam prešla na 3000 km. Na skijama. U autu, mislim. A u kolima, misliš? Da, u kolima, zato što, na primjer, u jednom momentu trkaju Courchevelu u Francuskoj, u drugom momentu je u drugom kraju Italije, tako da u 7 dana smo se vozili na milion strana. Da, malo često mi rekao da tvoja baza jeste u Sloveniji baš zbog toga da bi izbjegla ta duga putovanja. Naime, da si ovde u Srbiji, to bi bilo praktično. Pa bilo bi neizvodljivo, iako, kao što sam rekla, postoje uslovi ovde za dobar trening, ali prosto takmičenja se odvijaju ipak u tom delu Italija, Austrija, Slovenija, tako da je onako dosta bi bilo daleko i naporno da se vozim non stop. A kako ti podnosiš takav život? Evo, kažeš mi, već koliko godina si praktično, dobar deo godine odvojena od svoje porodice, koliko je to teško? Pa u tom smislu navikla sam se, nije lako stvarno, ali onako kad napraviš neki rezultat ti to sve znači i kad imaš podršku svoje porodice, definitivno to najbolje moguće. Inače, sama ta putovanja i to malo teže, s obzirom da imam malo problema s leđima, pa ta vožnja i to sve mi baš ne prija, ali dobro, tako i svima, tako da to nekako sastavni deo i navikneš se na to. Mislim, ako gledaš sve negativno, onda ti bude još gore, uvek se trudiš da nekako gledaš na to pozitivno. Sa pozitivne strane. E sada, s obzirom da to jeste
jedan veliki problem uopšte u srpskom sportu, pitanje financija za organizaciju svega. Posebno verujem da to utiče i na ovakav način života. Kako se snalaziš i ti i članovi tvoje ekipe? Da, pa teško je stvarno, mislim, skijanje je jedan od skupljih sportova, s obzirom da sam ja sama u timu, tačnije pridruže nam se Žana Novaković koja skija za Bosnu. Tako da se trudimo da zajedno radimo, mada moj program je takav da ja vozim dosta svetskih kupova, Evropa kupova, tako da se nekako ne uklapamo uvek, ali je dosta teško, mislim, ja na trkama ovog ranga koje vozim i nemoguće da budem s jednim trenerom. Mislim, prosto, ja imam dva trenera koja sve rade, ne znam, servisiraju mi skije, voze me, kuvaju mi, bukvalno sve, prijatelji su mi treneri, tako da devojke s kojima se ja takmičim imaju tim od 5, 6, 7 ljudi, mislim, ja nemam, na primjer, fizioterapeuta, iako imam baš problema s leđima, ali se ni ne trudim da tražim fizioterapeuta, super mi je da bar imam dva trenera, inače je teško, pa bi se tom prilikom zahvalila Olimpijskom komitetu Srbiji, Ministarstvo omladine i sporta, što mi pomažu, što me podržavaju i svojim sponzorima. Prvi put sam ove godine potpisala sponzorski ugovor sa skijalištima Srbije i MK Mountain Resortom, tako da su mi puno pomogli i hvala. Da, bit će onda bar malo lakše. Kad si ti počela da skijaš? Kad si javila ta ljubav? Ja sam prvi put proskijala sa 4 godine, inače sam puno vremena provodila uvek na kopu i porodično smo puno vremena provodili na kopu. Pa ne znam, tako se je krenula, ja sam onako, uvek kad sam u grupi bila, kad sam bila mala, uvek sam se gurala da budem prva, uvek sam bila u stvari posljednja u vrsti, sam se tako gurala da budem prva. Ali taj takmičarski duh se probudio rano po tebi. Da, imala sam od početka, da, taj takmičarski duh i na prvom takmičanju sam osvojila bronzanu medalju. I to ti se svidalo, ne? Da, to mi se tad svidalo i tako je sve počelo, onda sam počela da putujem u inostranstvo, na treninge, na takmičenje, bila sam na tom dečijem svetskom prvenstvu 15. i tako je sve krenulo, sad sam došla do tu. Tako da, onako, dosta rano, mislim, već nekih 17 godina se bavim time, baš onako, to mi je uvek bilo na prvom mjestu skijenje. Mi ćemo ti samo poželjati mnogo sreće sada na olimpijskim igrama, dakle vraćaš se u Sloveniju, onda idu treninzi. Da, sad sam 2-3 dana tu, vraćam se, trebaju da bude svetski kup u Zagrebu, ali zbog ovih uslova ovakvih kakvi su odloženi svetski kup i bit će u Bormiju. Tako da je 5. januara sledeća trka, ja se već 2. januara vraćam i sve opet. Bravo, samo vredno radi, a nama će biti drago da čujemo o tvojim dobrim rezultatima i dalje. Hvala mnogo što si bila kod nas. Hvala što sam. Mi se vraćamo za koji trenutak.